Ovo je sve sad odigrana kombinacija za Blockfest. Pogledajte ovo, to su svi na kvartovima, samo se čekaju da se popije pipkana. Evo ga ovde, evo i ova ekipa tu, to da okej. Dobro, idemo kod Kimija, idemo ovamo. To je to. Mi smo već zakoračili duboko u blok, tako da ovde dolazimo kod jednog čoveka koji radi biciklove. I to je legenda kvarta, znači u bloku to je Kimi legenda, to je 2-3 strujice, ovo ono, i sad to je ekipa, evo idemo tamo da pojačamo intenzitet. Ovo je Kimi, šampion, legenda kvarta, samo da znate, evo ga, to je taj čovek, molim vas, samo na mom kanalu možete ovo gledati, nigde više. Znači, pogledajte ovo, ovo je čovek koji je zaslužen za ovaj kvart blok, za sve. Radi biciklove, radi sve, to je najjača reklama na svetu. I dođite kod njega da popravite biciklove. Ćao, đat. Slušajte sada, muzika, tutlje u daljini blok se cepa. Pogledajte ovo. Najava programa AC/DC, idemo. Pogledajte, ovi šetaju levo desno, ali tamo je žiža gore. Još nismo stigli tamo. Sada će se zakuvavati. Pogledajte šta se svilo ljudi ovde u bloku, znači sada je trenutno 8 sati i pogledajte ovo šta je kolaps. Pogledajte ovo, šta je motoraša, show program Blockfest. Ovo je samo za moj kanal. Ovo su ljudi iz kvarta, ovo je Blockfest. Dobrodošli. Zeleno, kao pravi ljudi. Uvek kao pogledajte ovo. More motora. Inđija Vršac. Novi Sad. Tako je. Pogledajte registracije. Blockfest. Ovo su komšije. Našao sam i komšije. Ovo je tu. Pogledajte ovo. Nađemo sad tim. Evo mi ga drugar, gledajte sad ovo.
Samo u Novom Sadu. Blok 5. Idemo. Komšiluk, dobrodošli. Evo ga, ovo je ekipa. Ćao ljudi. Kako ste? Pozdravljam. Imaš mnogo posla. Zašto najlepša si ti, ali sam se najlepša si ti.